koliko je teško da nakon izgubljenog meča zapravo gledamo neke pozitivne stvari. Neću ja odgovarati na to pitanje, na to će odgovarati Nemanja. Nemanja, prvo, hvala poraza, uvek onako smogneš snage da se obratiš i publici. Sigurno nije lako, ali evo, negde sam postavio pitanje sebi, pa ti mi odgovori. Koliko je teško nakon poraza u četvrtfinalu i na ovakav način, jer smo realno videli danas G2 koji se nije pojavio na pravi način. Koliko je teško sumirati utiske? Ovo zapravo uopšte nije bio loš turnir, ako uzmemo sve u obzir. Pa da, teško je uvek kad se izgubi, ali iskreno ja sam bio sretan kad smo obezbedili taj play-off, prije svega pogotovo posle onog poraza protiv Vencea. I danas, mislim, nismo se pojavili, imali smo nekih rundi jako bitnih kad se lomio meč, gde je Fez i na Infernu na 5-4 ili tako nešto uzeo jako bitnu rundu i ovde su dobili 2-4 na Ancientu, jako bitnu rundu. To bolje ekipe ne praštaju, ali mislim da je ovo sad trenutno naša realnost, ali radimo jako puno svi kao tim i kao individualci i nadam se da ćemo uskoro da popravimo neke stvari da budemo bolji. A, ne znam da li se slažeš, ali ti individualno nisi na nivou na kom si bio recimo pre godinu dana ovde u Katovicama, a slušao sam tvoj intervju, rekao si da je ovo možda period kada najviše individualno radiš. Šta je to što nedostaje da ponovo vidimo onog pravog Huntera? A iskreno nemam pojma, sve sam pokušavao, sve sam menjao, sve pokušavam da budem bolji i da pomognem svojoj ekipi na koji god način mogu. Naravno, nije lako, ali dajem sve od sebe i nastavit ću da radim. Ovi svi porazi su samo podstrek za još veći rad i još jači rad. I to je što svi trudimo se da radimo, trudimo se da pomažemo jedni drugima i vjerujemo jedni u druge i to je najbitnije. Ono što je sigurno, nemojte da brinete ni ti ni ostatak G2, podrška neće da jenjava, podrška ne opada, podrška je uvek tu. Zanimaju me ovi Ropsovi potezi, koliko je demorališuće, kad vidiš, nije konkretno tebe ubio Zeusom, ali koliko je takav neki potez demorališući u pištoljci u četvrtfinalu Katovice? A mislim, nova igra i ljudi sve i dalje testiraju, isprobavaju, kao što vidite, mnogo je update-a. U zadnja tri dana imali smo 4-5 update-a, tako da i dalje igra nova i dalje pokušavaju da poprave sve što se može popraviti. Svi ti igrači koji su opušteni, recimo, imaju prednost trenutno, jer ono, trude se da pokušavaju sve te poteze. Rops je poznat po tome i od kako je CS2 izašao, on je od početka u tome i trudi se da traži te, recimo, i bagove i te forice koje te ubijaju u pojam. Mislim, to je bilo smiješno nam u tom trenutku, mislim, ništa specijalno, to je samo pištoljka bila, ali ono, opušteni su, mi smo malo danas bili stegnuti, dali smo malo više prostora i malo više respekta i trebalo smo igramo, mislim, na malo drugačiji način i bilo bi bolje. Ne znam da li smijem da te pitam šta je Nikola vrisnuo ili viknuo, ajde, nakon ona dva pogotka dezertom, a sajt, jel smeš da kažeš šta se čulo tu na TeamSpeaku ili možda nije prikladno? Nije ništa rekao, samo je vrisnuo, rekao a ili nešto tako, nije ništa opsovao ili rekao bilo šta na našem jeziku. Ali nije ništa, stvar samo je udario dalje, nogom udario dole, pa sve zatresao se čitav stage, jel mu je bilo krivo. Ali dobro, šta je tu? Šta da se radi? Ide RMR. Drago mi je da vidimo, iako je danas ste doživjeli poraz, tu su osmesi, tu je negde i dobro raspoloženje. Video sam da je i tvoja supruga Vanja tu. Koliko je značilo? Krenuo si se na početku, video si nju, koliko znači ta vrsta podrške? Ako se ne varam, ona je prvi put na turniru uživo ovde da te podržim. Pa naravno, znači uvek podrška porodice i prijatelja, pogotovo jer nama je težak put da dođemo do play-offa, pre svega jer mnogo je dobrih ekipa u grupama na bilo kom turniru i naravno doći dotle i posle svega što smo mi prošli zajedno u životu i sve to naravno da znači da dođe tu neko od roditelja ili od porodice ili prijatelja da te podrži i da te gleda uživo. To sve znači, ali kao što si rekao, RMR je tu, igramo sledeći meč za 5 dana, nema vremena za tugovanje, RMR je najbitnija stvar za sve ekipe, ne samo za nas na svetu i major se mora obezbediti na bilo koji način. Tako da nemamo vremena za plakati, možemo večeras da plačemo i šta god sutra već, novi dan, okrećemo novi list i spremamo se za RMR. Sviđa mi se stav, apsolutno se slažem, idemo po taj major. Pa, daćemo sve od sebe, ništa drugo neću da kažem. Sve što mogu obećati je da ću dati sve od sebe sa svojim saigračima i to je to. Hvala puno na podršci, znamo da nas puno pratite i pozdrav za Arenu e-sport i Relog ekipu. Hvala, Nemanja, još jednom, vidimo se, tu smo. Vidimo se, vidimo se, čao. Hvala.
Čuli ste Huntera, znam da nije lako pričati posle poraza, ali uvek su oni tu za nas da podele sa nama mišljenje onako iz prve ruke, da čujemo kakav je osjećaj. Ono što je važno i ono što treba zapamtiti i izvući iz njegovih reči jeste da nema vremena za plakanje, nema prostora da se razmišlja o ovom porazu i mislim da je lepo rekao, ovo je trenutno realnost G2. Individualni kvalitet nije bio na nivou, a Svojiću, kako i ti kažeš, sve timski može da se uradi, ali ako se ne naprave dva, tri fraga ili s druge strane neki Broki napravi dva, tri fraga, sva ta taktika pada u vodu i to je razlog zašto toliko volimo Counter Strike, ali eto, reč ima i Nexe iz intervjua i sad smo čuli Huntera šta je rekao, ide RMR, ide Major, ide taj Kopenhagen i to je jedino što je preostalo, čini mi se, da se osvoji od ovih najvećih turnira.